Zašto reagujem? Ja sam profesionalac i to treba reći, da informacija koja je juče izašla nije tačna. Informacija nije tačna jer Pirot nije žarište ili pak na drugoj strani oni koji treba da kažu pravo istinu, Zavod za javno zdravlje i komandant štaba, to ili nisu uradili ili će tek uraditi. Narodu treba reći pravu istinu. Prava istina je da je u Tigru AD obolela samo jedna žena. Tako, evo, počeo sam priču od samog početka, mi smo verovatno među prvima osjetili udar COVID-a, a sada je situacija potpuno drugačija i vesti ne odgovaraju pravom stanju na terenu. Znači, sada smo potpuno opremljeni, pridržavamo se svih propisa i do infekcije je došlo u porodici naše zaposlene, ne znači na radnom mestu gde su propisani svi, ispunjeni svi propisani uslovi. Jeste vi razgovarali sa doktorkom Zec? Ona je prema pisanju dala izjavu dopisniku RTS-a, pa je onda, kako to biva, uzeo Blic, pa je uzeo Srbije danas i tako dalje. Jeste razgovarali sa njom i sa gradonačelnikom? Mi smo do sada imali strašno korektne odnose i sa njom, kažem, već smo imali situacije i sa gradonačelnikom, naravno, sve pohvale za taj tim ljudi. Mislim da je ovde, ne bi komentarisao kako je došao i zbog čega, ali radi se po meni o grubom rušenju nekog, pre svega poslovnog odnosa. Znači, ova vest nije smela tek tako da završi ovim medijima. Tako da uputit ćemo zvanično saopštenje i dopis, upućen je već i medijima i svima koji treba da dobiju. Znači, ne možemo ćutati na ovako nešto.